dobrodošli u čitaonicu. Njeni romani bili su na listi bestsellera New York Timesa više od 390 uzastopnih nedelja. Paranoični urednik koji luta ulicama Milana. Zar te danas zaprosio? To je knjiga koja upućuje kako da se svako od nas uspe uz goru preobraženja. Meni je Vranje zaista velika inspiracija. Sudbina poezije nikad nije bila vezana za jedno vreme, a pogotovo nije za ovo koje je poeziju odbacilo. I vidimo se sledeće srede sa novim i zanimljivim pričama.